Slušaj, ja ne znam da li se ti sećaš, ali ti si sad već bio kod nas nebrojeno puta, mi sad više se to i ne broje, tako? Ali ja sam ti obećala jedan izazov i pitala sam te da li možeš da učestvuješ u challenge-u, odnosno izazovu, u vezi sa ljutom hranom. Ti si rekao, pa onako nisam siguran, mogu jedem ljuto ovo ono, ali evo, mi smo danas to pripremili. A bez kulena, a? E, pa kao što vidiš, tu je kulen. Evo se, tu je kulen. Mi znamo da ti je kulen omiljen i ispoštovali smo te. I kao što možeš da vidiš, ajde Mike. Evo, ja ću biti vaš današnji žiri da procenim ko zapravo može da pojede najljuće. A ti nećeš prvo da jedeš, a? Da poslužim. On je rekao da, će da bude sudije. Prvo damu da poslužim, vidiš to, mene baca u vatru, a mama kaže sudija. Pravilo je sledeće, znači krećete od broja 1. Tu, Karlo, se tačno imaš i kulen. Ovde na stolu je jogurt za potrebe da je nešto preljuto, naravno, da se ugasi sve to. I ne znam da li mogu da se opkladim, ali mislim da će Lola da dobije ovaj challenge, ne znam zašto. Ja verujem isto, da će Kako, Lola da... Kako, pa nije, pa sad ti rekao voliš i ljuto i jedeš čoveče iz Meksika. Pa ti voliš, valjda, ja? Pa ja volim, ali... Ali, Carlos, ako gledaju tvoji Meksikanci ovo, ti moraš sada da dobiješ. Hvala Bogu, pa i ne gledaju tako. Carlos, znaš šta, nismo ga pitali koja je nagrada? Nagrada je, pa ne znam, evo, javljaju mi iz režije da... Nas očekuje to sledeći put. Da nema nagrade. Rolnica toalet papira, valjda. Biće u sledećoj epizodi. Tako je. Hajde, onda, Karlo, se si spreman. Brojem 1. Hajde da vidimo šta je to. Ovde je kulen, vidiš, spremili smo ti. Ja, ovde će me ubiti ljudi, ne? Ovo je lepo za mene. Dobro, dobro, to je kec tek. Da. To je tek početak, a? Znači ništa, ovo je svošte nije. Pa vidim, ovo je paprika u pavlaci, ljuta i kulen koji je baš dobar. Jeste, jeste, ovo nikakav problem. Ja sam jednom sa Lolom jeo testeninu i veruj mi, od tada znam koliko je sposobno da pojede ljutog i da i ništa ne bude. Kakav je tvoj komentar, Karlose, na prvi zalogaj i na prvi sendvič? Super, onako osjećam neku blagu ljutinu, ali mislim ništa strašno, to tako onako, je onako skroz normalno. Sandvič. Tako bi trebalo inače da bude. To je klasična navlakuša. Ajmo sada Lolin komentar na prvi sendvič. Pa, vrlo jedno pikantno, ovaj, lepo, lep zalogajčić. Meni je bilo ovo super za doručak, odlično. Ja sam spremna za drugo, ne znam za Karlosa. Idemo, idemo yes. Na drugo. Šta ćemo? Ajde, ovo je malo deluje opasnije. Malo, a? Malo, sad ćemo da vidim. I po mirisu isto? Boga mi da. Ono je neki čin. Boga mi da. E, ali vidi, ne znam nija šta je ovo, znaš, to su nam iz režije ovaj spremili. Ba, eto, sad znam prije. Koga da gađam posle, kad sad ćemo da... Ja sam dodao još ovako za kraj, čilije. Ajde, prijetno. Takve situacije. A nju ni dečači. Meni ovo nije ljuto. Isto, isto. Ovo mi čak i manje ljuto. Manje ljuto mi je ljuto od onog, da. Molim iz režije još nekog ovde. Da. Neke ljutine da donesu, ne znam zašto. Ne, ovo čak i manje ljuto od prvog, jesu. Ali moraš da pojedeš to, nemoj tako dosta. Ajde, to da poješ ćemo, ajde. Evo, pojedemo sve, ajde. E, možda je zapravo to ljuto, nego vaš prag tolerancije na ljuto je totalno poremećen. Možda bi meni bilo ljuto. Tebi sigurno. Zato je Miloš sudija da posao. Dobro, hoćemo da smo nisam. I sad je vreme, naravno. Karlo, se da li treba tebi je potrebna salveta? Pa izvoli. Ja sam tu da vam omogućim sve, dobro, da li meni nekom sad potreba ipak, moram da kažem, meni je stvarno ljuto sad onako, osjećaš, jel da? Pa mislim, osjećam malo ljutine, ali ništa specijalno. Dobro, onda da, jel si spreman ja. Za ovaj treći? Uf, ovo da, baš... Ovo e, ovo mislim da je malo... prava stvar. Ići ti prvi. Ovo već izgleda malo opasno. Vidim ovde komade ove paprike. Pa da ni ona iz Kraljeva. Ja si mogu da vidim i suzicu u oku Karlos. To je najavljena suzica, mislim da za ovo što će ti se sada desiti kada probaš ovo. Ovaj. Mano, to već se sprema za ono što ću dobijat. Joj, ovo je stvarno delo. Naš ljutometar predviđa da je Karlos posle ovog zaloga gotov. Boga mi ovo, jeste ljuto. Jeste ljuto. Pa idi do kraja. Ne. Čekaj, ajde, ajde još malo. Odustaješ? Pa čekaj ja.
Ali nije ni ukusno. Samo je ljuta. Ajde, pa moraš. Moramo da završimo challenge, ajde. Neću, bre, ajde. Odustaješ? Odustaješ? Odustajem, aj, bre. Čekaj, ako Lola pojede ovo, ja kao žiri, moram da kažem da je ona pobednica. Ja ne odustajem sigurno, gledaj. Svaka ti čast. Mm. To bude to, ali? Jeste ljuta, budem. Ajde. Ovo je baš ljuto. Meni je presmešna ova grafika koji... Ovo je ljutometar koji... Prvi put vidim Lolo ovako kako bljuje vatru. Baš idilično delo. Je... Mislim, sada je ovaj, još i nacrtano. Htjela pohore za našu montažu koja radi ove stvari. Svake čast, majke mi ljudi, ovo je to dano. Karol, se stvarno nisi pojel. Evo, eto, vidi kako onda koje... Vidi moje oči tamo. Ovo, sa sve sombrero. Karol, se zašto nisi pojel ovo? Ma nije ni ukus, dobro, nije ti to, nije ljuto, nije ukus to. Pa moraš ti da ispoštuješ izazov, znači odustao si. Vidjela vam potrebna voda ili pobedila? Ja moram da pobedim. Uvek. To ne znam da sam ti rekao, ali ovo je odvratno bilo. Eto, dragi naši, jasne, odvratno. To izgleda, čekaj. Ovo je toliko ljuto. Hoćemo kao u ringu da proglasimo pobednika. Evo ga, pobednik, Lola Radaković. Savladala jednog Meksikanca, fenomenalno takmičenje, vidimo da nije bilo lako. Ovo je bila ljuta borba. Da. Jeste, a? Ali bukvalno ljuta borba. Sa onako ne baš lepim i srećenim krajem. Iskreno, ovo je katastrofa, mogu ja malo da potim nešto. Ali kad si pobednik, onda je sve. Evo sad će i ovaj dinosaur da pljuje vatru. Evo ga.